Somboru, a vakcinacija Novosađana nastavlja se na Novosadskom sajmu. Do sada je, prema navodima Doma zdravlja, vakcinisano više od 12.000 građana. Od danas će moći da se vakcinišu isključivo građani koji su dobili poziv iz elektronske uprave sa terminom vakcinacije, saopšteno iz vlade Srbije. Jesu li građani obavešteni u tome i imali gužve? Pitamo našu Anu Bojović, koja se nalazi trenutno ispred sajma. Ana, reci nam, kakva je situacija od jutros? Situacija je ovog jutra potpuno drugačija nego što je to bilo prethodnih dana. Dakle, kao što i sami možete da primetite, gužve ovog jutra uopšte nema. Porazgovarali smo sa našim sugrađanima, neki su se uredno vakcinisali, ali to su i oni koji su svoj termin zakazali upravo preko portala e-uprave i dobili poruku koju su morali da pokažu ovde na samom ulazu, gde obezbeđenje traži i bez toga ne možete ući. Takođe, čim smo došli, ovde smo primetili grupu građana i koji su svi oni su vraćeni nazad i nisu mogli ovog jutra da se vakcinišu zato što nisu mogli da prikažu pomenutu poruku. Dakle, to je ono što je preduslov i to će definitivno od danas važiti kako je to juče i saopšteno. Dakle, prijaviti se preko portala e-uprava ili preko kontakta 0800-222-334. Ukoliko ćete se prijaviti putem fiksnog telefona, bitno je, odnosno savet je, kako smo jutro imali priliku da zaključimo, da pozovete ipak sa mobilnog telefona i ostavite upravo taj kontakt, jer će vam svakako biti potrebna pomenuta poruka ili eventualno ištampan mail. Dakle, bez toga se ne može ući. Informacija koju smo dobili iz Doma zdravlja u toku jučerašnjeg dana jeste da se vakcinisalo više od 12.000 naših sugrađana, a bilo je reči i o tome u toku prošle nedelje da će se možda otvarati i novi punktovi, ali to će, gde bi se sprovodila organizovana vakcinacija, recimo zaposlenih radnika u pojedinim preduzećima, ali to je već odluka Doma zdravlja o kojoj će oni izvestiti na vreme. Dakle, podsjećamo, ovde se danas svakako nastavlja vakcinacija sve do 18 časova kako je to bilo i do sad kineskom vakcinom. Ne možete doći bez prethodne prijave i to je ono što su neke najtačnije informacije koje smo sada imali priliku i da potvrdimo. Studio. Da, bila je to naša Ana Bojović uživo ispred Novosadskog sajma ulazu u halu 1. Dakle, vakcine od danas je moguće primiti isključivo u terminu zakazanom preko elektronske uprave.